uputstva za vežbe. Dajte i svoje uputstvo ako mislite da treba da se promeni. Ono što vas pitaju, a nije u planu časa, dajte primjer. Nemojte im reći, mi to još, sad oni kažu, kako da kažemo u potencijalu, ja bih nešto hteo, a vi kažete, nemamo još potencijal, sačekajte. Ne može, dajte im, napišite im. Oni će da kažu, a kako mi pravimo potencijal? A vi danas učite akuzativ. Vi kažete ovako, ja ću vam sada dati ovo kao rečenicu koja vam je bila potrebna, kao što ste dali, baš mi se sviđa ovde. A finese, sve detalje te teme, kad dođe vreme. Znači, izađite im u susret, napravite kompromis, dajte im rečenicu, ali nemojte im objašnjavati temu koja vam nije u planu. Poštujte nastavne principe, princip jedne teškoće, nemojte mnogo teškoća. Leksika i gramatika se daju kroz sintaksičke strukture. Indukcija je fenomenalna stvar, pokazat ću vam na primjeru teksta. Generalizacija, znači neko oni primete prvo neke pojave i onda kažete znači, ajmo da zaključimo. I oni kao svi odrasli ljudi lepo generalizuju. I oslonac na maternji jezik je veoma važan. Oslanjamo se na opšti leksički fond. Predajemo Rusima svi, ajde sad da se ne lažemo, nemamo mnogo stranaca drugih u ovom trenutku, svi su nam Rusi. Znači svi znamo šta je voda, trava, reka i ostalo. Oslanjajte se na to, dajte primere sa tim osnovnim leksičkim fondom. Internacionalizmi su naši prijatelji, kompjuter, internet, da, sve, lokacija, leksika, gramatika, sve te reči oni znaju. Etimologiju koristite kao edutainment, ima takva reč, bude zabavno na času. Naprimjer, kažete sveska i ruska reč svizać imaju opštu etimologiju. Svezati, mi kažemo svizać, na ruskom se kaže tjetrać, neka druga reč. Ali kad oni shvate zašto se proleće zove proleće, oni ga zapamte, vi kažete da je to proljeće, nešto što ide ulazi u leto. I onda oni shvataju i njima je lepo i zabavno i interesantno. Gramatika. Koristite pozitivni prenos. Po spisku učesnika ja sam videla da ima mnogo nastavnika ruskog jezika. Kažite, vi u ruskom jeziku imate glagole jem u prvom licu i dam. Znači jedem i dajem, jem i dam, koji se ne završavaju na u. Takva su dva glagola. A mi u srpskom imamo takva dva koja se završavaju na u. Hoću i mogu. Znači mi imamo, kao da mi imamo dva glagola iz ruskog, a vi dva glagola iz srpskog. Okrenite to, svi ostali glagoli se završavaju na m, slušam, čitam, pišem, na kraju ima m, a svi ostali ruski se završavaju na u. Objasnite odakle su pomoćni glagoli. Sada, naravno, ja koristim prednost što moji sunarodnici su svi gledali neke stare filmove i tako dalje, ali evo, možda za ruske kolege će to biti interesantno iz Rusije. Imamo jedan film, Ivan Vasiljević menjает profesiju, možda ste gledali. Tamo ima car Ivan Grozni koji kaže, az jesim car. I onda vi kažete, a šta je ono jesim? Pa to i jeste onaj srpski glagol jesam. Onda svi znaju oče naš molitvu. Mi na ruskom također izgovaramo kao i Srbi. Iže jesi na nebesjeh. Šta je ono jesi? Pa to je glagol jesi. Rusima je tako lakše. Ako ne znate ruski, koristite oslonac na drugi poznati jezik, znači svi znaju manje više engleski, it is ili nemački es ist, iskoristite drugi jezik obavezno kod objašnjenja. Iskoristite i negativni prenos. Ovo je bio pozitivni, a ovo je negativni, znači interferencija. Šta je pečenje? Naravno nije keks, nego meso, na ruskom je keks. Šta je sporo? Šta je maternji? Da, to su sve različite stvari. Predvidite unapred zabune. Gramatičke zabune. Znači, kod prisvojenih zamenica imaju stravičan problem, obično, ne stravičan, ali neko kad tu zakoči, onda ceo čas samo to raspetljavate. Šta oni rade? Oni kažu, vaša sveska ste na stolu. Oni su naučili da je sveska je, da je ona. Ali je sveska vaša. I to je da njih znak da je drugo lice. I tu postoji velika zabuna, zato vam je u knjizi taj deo onako detaljno razdvojen, obratite pažnju na to. U ruskom jeziku ponekad da se koristi u funkciji i. To treba da znate
i da predvidite opciju da oni mogu da to rade. Znači umjesto sedim i učim, da vam kažu sedim da učim, kad čuju to da. Zašto? Zato što nisu kod svih formirane sintaksičke i gramatičke kategorije i zato što je tako lakše. Mislim na oslonac. Lakše vam je da se oslanjate na maternji jezik. Ja ću još jednom sad odgovoriti na pitanje, poslije ovoga odgovoriti na pitanje o kopiranju udžbenika, ali evo jedan primjer kako učimo boje. Da li vi znate koje su to boje? Sive. Kako vi po ovakvoj slici možete da naučite studente koje su to boje? Znači, jedino ako su boje, vi možete. Udžbenik nije crno-beli, ima sve razloge da ne bude crno-beli. Molim vas, ne podcenjujte to. Ne sme da bude crno-beli. Prosto ne sme. Gubite pola stvari. Gubite ovu predivnu vežbu. Nazovite boje kojima su napisane ove reči. Znači, svaku boju treba da pročitate u toj boji u kojoj su nazvane. Nas je danas mnogo i ja ne mogu da vas pustim sada da uradite te vežbe, inače bi vam rado predložila da vi to sada pročitate, ali prosto bit ćemo ceo dan online i umorit ćete se. Motivacija našeg učenja nije da naučimo srpski, nego da naučimo srpsku kulturu koja je prebogata, koja je predivna, koja je interesantna, koja je naša opšta slovenska kultura. Jedino ta motivacija će ih držati. Neće ih držati motivacija da ja razumem Srbe na ulice. Ne, vi učite našu zajedničku kulturu. Ako su Sloveni, ima dosta iz bivšeg Sovjetskog saveza koji nisu Sloveni, ali ako su Sloveni, vi kažete, to je vaša kultura, vaša, azmi jesim car, to je vaše. Zar ne želite? Čovjek najviše na svetu voli da uči o sebi. Svi volimo ove psihološke testove i ostalo o sebi. Znači, mi sebe volimo najviše na svetu. Mi sada učimo o sebi. To je naš lični rast. I to je jedina prava motivacija za učenje. Ne da bi otišli u banku, ne da bi ostali da živimo u Srbiji, nego da bi rasli kao osoba. Lični rast nam je važan. I to je mentalna vežba. Znači, mnogo ima i penzionera koji uče srpski. Objasnite im, imamo i penzionera u knjizi, Prototip je također bio penzioner. Objasnite im da je to vežba mentalna za očuvanje sivih ćelija, kao što idemo u teretanu pa vežbamo mišiće, tako sada vežbamo mozak. I kada sam moju decu pitala, kada je knjiga izašla, kakav je prvi utisak, meni su deca rekla, ova knjiga je druželjubiva. I ja sam se toliko obradovala, zato što to nije karakteristika knjige. Da? Ja sam očekivala da kažu interesantna ili lepa, ili lepe slike, ili nešto. A oni su rekli druželjubiva. Sačuvajte tu druželjubivost za one ljude kojima predajete.